pozvali smo vam ovde, pozvali smo vas ovde da vam predočimo i vama i javnosti da smo obnovili tokom ove godine ambulantu u Čandiviru. To je bila neka možda pretposlednja faza sređivanja ovog objekta. Vidite vi sami da je ovaj objekat zaista primeren za one uslove koje treba da zadovoljava. Ona sada zaista za Čantavi, za Dušanu, za Višnjevac ispunjava sve te uslove koji su potrebni što se tiče primarne zdravstvene zaštite za naše sugrađane. Uloženo je iz sredstava budžeta grada oko 4.600.000 dinara. Urađeno je dosta novom objektu, počevši od krova do hidroizolacije, do toplotne izolacije, do farbanja i sređivanja i stolarije. Tako da je na ovaj način ovaj objekat sad zaista postoji jedan lep objekat, jedan primjeren objekat, no u gradu možda biti izgleda ovako lepo kao što je i koja je sad ovaj objekat u Čantaviru. I to je na neki način neki znak pažnje sa strane lokalne samouprave da pružimo dobre uslove našim sugrađanima što se tiče primarne zdravstvene zaštite. Ostalo nam je još verovatno sledeće godine još nekoliko sitnica da se uradi što se tiče primarne zdravstvene zaštite ovde za Čantavir i na taj način ćemo imati zaista sređenu situaciju za sledećih 10-15 godina što se tiče ove ambulante. Ova ambulanta i Bajmoška ambulanta su dve najveće ambulante u prigradskim naseljima, u tom smislu je ovaj bio poslednji objekat i u ovom smislu obnovljen i sređen. I ostaje nam sada zadatak za sledeću godinu da isto tako nastavimo ovaj projekat vezano za uređenje objekata domova zdravlja i naravno ono što će biti sad izazov za sledeću godinu bi trebalo da nabavimo 4 kola hitne pomoći, da obnovimo i taj fond što se tiče vozila i radimo na tome i ja se nadam da će biti sve u redu da u budžetu predvidimo ta sredstva. Delom ćemo sad predvidjeti u rebalansu određena sredstva, a i budžet za budžetu za sledeću godinu i gledaćemo da i taj kvalitet i fond za što se tiče hitne pomoći održava. To je ono što se desilo u Čantaviru i moram vam reći da ono što se tiče još Čantavira, da smo uradili još jednu ulicu, asfaltirali smo ovu jednu ulicu ovde u Čantaviru, ulica 4. Dože je asfaltirana, sad je naravno završena. To je ulica koja je koštala nekde oko 3.700.000 dinara, tako da smo na neki način i sa ulicima te ulice pružili boje ustav, više na novi kredit populatu nego smo jednu ulicu radili, a verovatno ćemo sledeće godine još u prigradskim naseljima, među ostalo ovde u Čantaviru raditi nekoliko ulica što se tiče asfaltiranja. To planiramo. Oskrljamo i djevu hođeć u jedan hejn vajdu kao me to zem kormaj za to o čanta bili egiši kazo tebe na zvijek srvi da tu da ješ egiši ben pa tati to vetu i tva a kluče resa zvijek to vetu ne sigete o tega zvijek da te zvijek u sigete lišta po zvijek najdrši ga na sigete lišta ali tako i tva zabavu vajdu kilet na seba te ješi da to zvon dobro vidio na igra da vonda pušta čonte da gleda na igra da kao pjaka da se zna prima je šeg i šeg djela ta što čonte vede pametne kiš jedan na nek o zem koji man za 3 milijuna hodca za dinar to se ga pala sve tije ključe i vetiš bio i švalu ja ba za ovom si igra te ješi mi tebe pele tu i tva mora to mi njih par opu šeg ome na učinjalni čonte vede je gviši ka zlo kao čo bi da ozgo dola njih ne bila kipa poštani koji bi stala po tabore za gviši ka mlekna samo došlo je tabi njih nekrije a čonto vidi kad ušam u veke še više vacija a smo mnoj jako vrlo to krvo nije kezut kop jak nego zagiši primaj še i še gdje latar soga to taša je zapala kulte li tamo više kada nije uve više nazvat na to prvi taša pe pjesta za informaj za remio i za koje kezu tih strana tri bene kad zi prate ga za kipu no to arta niš vole bela šaga pa da tu kad kvet kezu i bene gdje ste par opu šagot mi rendezni koji ti čonto vi ren išam i pontu šala zagiši gdje lataša u odpozornosu za informaj za to kvet kezu i vre nić mente u to vaša vaša tervezi izba ako očigratiš mudoši taš ovak rezma prekuzini ko očigratiš ako bi bistoš iz ministarske zekad isem o mente u to pa za alo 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 neki šepa o sem on bol inde ne ibe nalako vatni jeske zekad bi mi nju šigit i gledka o meni šigit da o mente u to na megu rizik je zako tu ti bistoš i tako zašiš i soga alo nako mi kodiši Čanta vjera vonatko do nas i šakar mi mondanom pod i ta ljucatiški asfaltov slunk o zidinu i sen o nidjaš duža uca kira to asfaltov zla kira bole haro mi liuhat sa zedina rještik da mogu operu hazaš na pozirtik iš njega ću cava njega ću jedan uca van čanta vjera me asfaltov stajat nam frodeš i čepro sen po dozvom o odnako z uca na kola kuša i njegove jednaka njega dve njega kira ekipan tervezi u kretke zvibeni šlagolav njega ić kit haro uca nako za asfaltov zašali čanta vjera. Dom zdravlja ima 28 ambulanti. Od toga je 15 u gradu, a 13 je van grada.
Dve ambulante u suštini nisu ambulante, nego se vode kao zdravstvene stanice, a to je zdravstvena stanica Bajmok i zdravstvena stanica Čantavir, zato što one pružaju usluge preko 7000 žitelja, stanovnika, što Čantavira, što Bajmoka. Zdravstvena stanica podrazumeva malo specifičniji način rada, to jest zdravstvena stanica radi 24 sata. Od 7 sati ujutru do 20 časova uveče rade lekari opšte medicine, dva lekara prepodne, dva lekara popodne. Imamo pedijatra koji radi po određenom režimu rada i stomatologa koji radi po određenom režimu rada. Od 20 sati uveče do 7 sati ujutru dežuraju lekari iz hitne pomoći, i to lekar, tehničar i vozač. Znači, praktično ove stanice ovim stanovnicima pružaju 24-časovnu zdravstvenu uslugu. Prošle godine smo završili renoviranje Bajmoka, ove godine završavamo renoviranje zdravstvene stanice Čantavir i vidite da sad imaju uslove za takav rad, što podrazumeva, kao što sam rekla, 24-časovni rad. Za ovo smo dobili sredstva od lokalne samouprave, sredstva nisu mala, 4.680.000 su velika sredstva. Ovako kad pogledate, sada izgleda sve potpuno urađeno, možete posle pogledati i snimke da vidite kako je to izgledalo pre nego što se ušlo u renoviranje, ali vam mogu reći da je odrađen deo kosoga krova koji je bio u dosta lošem stanju, zatim smo imali jedan deo ranog krova koji je prokišnjavao, napravljena je hidroizolacija, zatim tu su betonski oluci koji su bili u dotrajalom stanju, zatim je urađena termoizolacija celoga objekta, promijenjeni su dotrajali, a delom i popravljeni prozori, a isto tako je urađeno potpuno krečenje spolja i krečenje iznutra, tako da sad, evo, kao što vidite, ova ambulanta je u potpunosti onakva kako bi trebale da izgledaju sve ambulante i sa kojima jednoga dana možemo ući u akreditaciju, što nas takođe čeka.